Pozdrav drugari, evo ovo je moj friend, Boriš. Mariš. Krenuli smo iz Ajdana, Ajdan? Ajde. Idemo za Denizli. Denizli. Hvala mu od srca što nam je stalo. Really best man. A vas još jednom molim da koliko smo u mogućnosti da pomognemo malo i Doroteji da platimo novac na njen račun, ako ne, bar da podelimo video, svaka vrsta pomoći nam je uvek dobro došla, zato vas molimo što jedan ja i moj friend, aj, name me. Boriš. Bać. Peace. This. Peace. Peace.